da u nekoliko je minuta ta žena dobila iseljenje, a to doživjeti bilo je za mene nešto veličanstveno. Wir blieben dann noch und konnten dreimal. Još smo ostale i mogli smo tri puta doživjeti Brunu Gröninga kod Enderlina. Kad smo došle drugi put, bile smo pozvane. Tada sam isto doživjela nešto posebno. Eine Frau kam auch in den Saal. Jedna je žena ušla u prostoriju, drhtala je. Centimetar po centimetar vukla je noge za sobom. Od vrata do sjedala trebalo joj je jako puno vremena. Ruke su joj drhtale. Kasnije, kad je gospodin Gröning došao i držao predavanje, odjedanput se upravo toj ženi obratio. Dođite! I ona je ustala i normalno prohodala. Doživjeti tako nešto. A onda je rekao, no, sada malo hodajte. Ljudi su sjedili ovako u redovima. Hodajte malo u ovom smjeru. I ona je hodala još jedan put i još jedan put. Tako, a sada ispružite ruke. Pogledala je uokolo, a ona to prije nije mogla. Da, rekao je, vi to možete. I onda još jednom, dolje, gore, nazad. Tada je rekao, napravite čučanj. Odgovorila je, gospodine Gröning, ja to ne mogu. Tada je on rekao, zašto ne? I pokazao joj kako se to radi. Rekla je, gospodine Gröning, ja to ne mogu. Pa zašto ne? Pa onda će mi krenuti očica na čarapi. Trebala je neki izgovor. Svi smo se nasmijali i ona je napravila čučanj. Jedan put, dva put, tri put. Gospodin Gröning je rekao, no, sada pođite u hodnik i pokažite suprugu što sve možete. Je da, ali kako znate da mi je to suprug? I za čas je bila vani. Tako je brzo prošla kroz vrata. Gospodin Gröning je upravo htio nastaviti govoriti, kad je ona ponovo ušla rekavši, gospodine Gröning, vi uopće ne vidite što ja još mogu. Odgovorio je, ja ne trebam stajati kod vrata da bih to vidio. Ja i ovako znam što vi možete. Svi smo znali, a da nismo progovorili ni jednu riječ, da je ona opet mogla zagrliti svoga supruga. Ja. Da, u nekoliko je minuta ta žena dobila iseljenje, a to doživjeti bilo je za mene nešto veličanstveno.